MUP Srbije će u četvrtak 21. septembra sprovesti akciju pojačane kontrole saobraćaja u celoj zemlji, a posebnu pažnju će obratiti na kontrolu brzine, proveru alkoholisanosti vozača, kao i da li vozači koriste sigurnosni pojas. Akcija se organizuje u okviru projekta Evropski dan bez poginulih u saobraćajnim nezgodama, koji po drugi put organizuje Evropska mreža saobraćajnih policija, saopšteno je danas iz MUP-a. Projekat je podržala Evropska komisija i njime se apeluje na sve građane da razmisle o rizicima sa kojima se suočavaju u saobraćaju, o rizicima koje mogu prouzrokovati drugim učesnicima u saobraćaju i na koji način mogu da smanje navedene rizike. Projekat Edward se sprovodi sa ciljem da 21. septembar bude prvi dan na evropskim putevima bez poginule osobe u saobraćajnim nezgodama ili da broj poginulih i teško povređenih osoba bude što manji. U 2016. godini, na dan realizacije projekta, u saobraćajnim nezgodama u Srbiji nije poginula ni jedna osoba.